Najbolji rezultat u opštini je napravljen, u opštinama Timočke krajine je naravno napravljen u Zaječaru. I vi ovde pominjete neko, on za vas nije neko, on je za vas Boško Ničić, predsednik opštine Zaječar. Da li smo se razumeli? 90. godina je Srpski pokret obnove pričao Slobodan Milošević, sistem Slobodana Miloševića će nas učiniti. Šta se desilo 90. godine na ovamo? Jad i beda. 2007. godina, da li ste zadovoljni? Svako od vas ko gleda emisiju neka pita sebe iskreno da li Miroljub Prvulović priča nešto bez veze. Naravno da ne priča bez veze. Znači, pokušala je Demokratska stranka Srbije da me ućutka danas, naravno sutra će dobiti argumentovano saopštenje, naravno da ću reći sva imena, naravno da ću sada reći, imam još nekoliko minuta. Još 2 minuta? Nije još 2 minuta, imam još 5 minuta, znači nemojte da iskraćujete vreme, znači reći ću sve šta treba da kažem jer sam dužan građanima Knjaževca. 90. godina smo imali tajkune, članove SPS-a Jula, koji su napravili pare prodajući nam zejtin, prodajući nam šećer, prodajući nam akciznu robu, jer su samo oni to mogli da rade. Za jedan šleper nečega su zarađivali 3, 4 ili 5 šlepera. Postali su Novica Gebels, postali su, neću druge da pominjem te manji to sve. Oni krckaju svoju imovinu, veliki su biznismeni. Da li se sećate 5. oktobra 2000. godine, kad smo svi očekivali promene, šta se onda desilo? Jedan čovek koji je direktor preduzeća Tina, zove se Vlada Vasiljević, ja sam bio lično tamo, desetine svedoka ima, postoji snimak, rekao doslovce, pucaj na tu bagru. Da li se sećate te afere, nekoliko nedelja trajala? Šta radi taj Vlada Vasiljević? Koliko dosijeja ima u policiji? Ne mogu da ništa pokrenu jer gospodin Vlada Vasiljević je zaštićen lik. Od koga je zaštićen? Otvorimo dosije, to je politika Srpskog pokreta obnove. Otvorimo dosije Džervina, najstrašnija moguća pljačku za njih 10 i više godina. Sad kad sam pomenuo želiti, nije isteklo. Sad smo 2 minuta, imamo za spot i to je to. Nemamo za spot, za spot imamo 3, ne moramo da prikazujemo spot. Želim da pozdravim gospodina Mošu Jovića, koji je formirao Džervin, 20 godina je bio ispred svog vremena. Ljudi koji su u Džervinu, u opštinskoj samoupravi su ga opljačkali, postoje već istražne radnje, vrlo brzo za nekoliko dana, nedelje ili meseci doći će u ovaj grad i rešit će to šta ima da reše. O Mlimpeku neću da pričam, otac i sin Ranko Milovanović, bivši inspektor, čija se imovina ceni na više 100.000 evra, i njegov sin Goran Milovanović, zvani Nena Eskada, vršli ovim gradom, pljačkaju Mlimpek, blokirali su račun Mlimpeka, njihovi partneri iz njihovih firmi koji su ih sada postavili su na crvenim poternicama Interpola pravosnažno osuđeni i to je otprilike to. Sutra ću javnom tužiocu, opštinskom u Knjaževcu, sve te podatke koje ima... Ovog momenta prekršili ste zakon o javnom informisanju. Upozorila sam vas na ovo da ne smete da vređate čast i ugled. Eto, govorite imena ljudi. Spominjete po imenu ljude. Evo, vaše vreme isteklo. Hvala što ste bili u našem programu. Pozdrav Knjaževčani. Hvala, imali ste 30 minuta da predstavite program. Vi ste ga iskoristili onako kako ste vi želeli. Hvala lepo. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, predizborni program nastavljamo sutra u 20 časova. Hvala vam na pažnji.